Rebinić je svojim izlaganjem na podeli budžeta izazvao suze kod Maje Marinković. Izabrala je put koji ju je koštao debelo. Sama sebi čini loše stvari. Birajući emocije, povredila je neke svoje prijateljice i žene. To je njena bruka i sramota, ali meni ništa loše nije uradila da bih imao neki pik. To je Maja. Ona je u realitiju pokazala sve. Seks, ljubav, svađe, suze. Ona se udaljila od mene. Nije na nekoj talasnoj dužini gde sam ja. I to je njen izbor. Daću ti srednji budžet, rekao je Mića. Hvala, odgovorila mu je Maja kroz suze.